Koliki deo svog života provodite čekajući na bolji posao, na uspeh, na zaradu, na vezu prepunu razumevanja? Da li vi to čekate kako biste počeli da živite? Zbog situacije u kojoj ste se našli, zbog onog što drugi ljudi čine ili govore, zbog vaše okoline, vaše životne situacije, nije neuobičajeno da ljudi provedu cele svoje živote čekajući da počnu da žive. Često ćete pasti. Doći će moment kada ćete se osjetiti bespomoćni, kada će vam život zadati takav udarac da ni u najluđim snovima vi to niste ni sanjali. Vaš posao, porodica, kuća, sve se može okrenuti na glavačke. Život vas može smrskati, ali i u tim momentima nastaje preokret. Kada ste na dnu, imate izbor. Možete ići gore ili ostati tu gde jeste i dozvoliti vašem bolu i patnji da vas izjeda. Moj vam je savjet da iskoristite tu bol, tu patnju. Svaki sekund vaše nelagodnosti i usmerite tu energiju u nešto jako, u nešto nezaustavljivo. To je ujedno i jedini način da spoznate potencijal koji imate u sebi. Jer onaj koji nije probao da se otisne do 100%, on nikad neće znati za čega je sposoban. I ono što je mnogo važnije, ali i mnogo bolnije, nikad nećete u potpunosti spoznati sebe. Onaj koji može ujutru i uveče da stane ispred ogledala, da pogleda sebi u oči i da bude iskren prema sebi, on ima šanse. Put do uspeha je trnovit i prožet bolnim momentima. Nije bitno šta vam se dešava, bitno je kako reagujete. Zato ustanite, ustanite, ustanite i pokažite veru. Dokažite sebi da možete, nemojte dozvoliti životu da vas oblikuje. Oblikujte vi njega. Morate se ohrabriti, time što ćete doneti neku odluku odmah, sad, na licu mesta. Ko ne zna kuda ide na pogrešnom mestu. Ključevi uspeha, rekli smo, jasna vizija cilja, nepokolebiva vera u sebe, samopouzdanje, istrajnost i stalni rad na sebi. Naumi šta hoćeš, stvori jaku viziju, prikuj se za tu viziju, vraćaj se toj viziji, razmišljaj o tome koja je tu nama, stvorena zato da bismo goreli plamom svog života, uzbuđenja, strasti, da bi osjećali onu energiju, da bi bili sretni. Kad vam rade te emocije, kad se sjetite tog Rokija kako se penje, kad se sjetite na svoju djecu, da se ne pustite saboterima u glavi, da razmišljate samo o tome kako jedino što je važno je dati svojoj familiji, sebi ono što želiš. Šta bi imali da izgubite kad bi znali da ćete sutra umrijeti? Ukoliko imaš dovoljno hrabrosti, zakorači i pogini kao samuraj.